A o sastavu nove vlade Srbije i njenom programu razgovaramo sa Duškom Radosavljevićem, politikologom. Dobar dan i dobrodošli u program Al Jazeere. Evo, gospodine Radosavljeviću, za početak, kako komentarišete plan koji je predstavila mandatarka Ana Brnabić? Prvo, dobar dan vama i vašim gledaocima. A drugo, ovo je program koji je mogla da pročita i pre 5-6 godina kad je prvi put bila predsjednik vlade, jer jednostavno u Srbiji se ne menja ništa. Po sistemu pas laje, karavani prolaze, jedino s vremena na vreme, evo vidite, nekom personalnom ovom, da kažem, izmenom se nešto dobije na nekoj, barem znatiželji šta se to dešava, ali očigledna stvar da se ta takozvana politika ekvidistance, kad bi ona naravno bila principijelna, ona bi se mogla i pozdraviti, ali na ovaj način ta priča ni na istok i ni na zapad ne donosi nikakve ove tantijeme u političkom smislu, posebno ne donose u smislu da je Srbija već godinama M kandidat za Evropsku uniju, M ovaj za ulazak u Evropsku uniju, M da je Skupština Srbije davno donela rezoluciju o pridruživanju Evropskoj uniji. Znači, s te strane kvalitet koliko smo mi bliži Evropskoj uniji, a imajući u vidu da skoro su izašle ocene Evropske komisije o stanju napretka u Republici Srbiji, a kad vidite da najveći broj ocene no u progresu, odnosno nema napretka, onda vi postavite pitanje uopšte smislenosti današnjeg govora, posebno o spoljnoj politici, ili, da tako kažem, jedne ciničnosti kad neko dođe i kaže mi smo uslovljavani od strane Evropske unije, a da već u kontinuitetu posle 5. oktobra 2000. godine i našega kao svesnog i ne znam nekog očitovanja da uđemo u Evropsku uniju, mi nijednog trenutka nismo rekli, kad dobijemo neku ocenu, da li ćemo mi to što su nam rekli da ne valja popraviti. E, u toj celoj situaciji, ako vam neko 4-5 godina zaredom kaže ovo ne valja, to onda više nije ucenjivanje, nego to znači da se vi ne trudite ništa da popravite. A posebno ne trudite se da se popravite u domenu spoljne politike. Vi hoćete da uđete u jedan vrlo elitni klub, od tog kluba očekujete, boga mi, znatne novčane tantijeme, a kad kažu mi moramo da uskladimo našu spoljnu politiku i gle čuda, ovaj put uopšte ne bi to teško bilo biti, osim jer je jednostavno na principijelnoj ravni ovde sve bilo jasno, zna se ko je koga tuko, zna se ko je koga napao i zna se ko bi za to morao da izvuče neke posledice. U toj situaciji mi ne da tražimo sad ovaj, kako se zove, rupu na saksiji i otkrivanje tople vode, nego jednostavno trudimo se ne samo da budemo mimo celog sveta, nego da ljudi prihvate sada neko naše opravdanje, a sami sebe ne možemo da uverimo da to što radimo nije dobro. Prema tome, znači, sve ovo što je danas gospođa Brnabić pričala, ja vidim da je njoj najvažnija stvar da politiku svoje vlade uskladi sa stavovima predsjednika Vučića, to je posebna vrsta priče, i pokazuje se jednostavno da će ova vlada, kao i mnoge vlade u kontinuitetu proteklih godina, imati jedan jedini cilj. A to je ono što bi rekla jedna predstava koja se zvala u Srbiji Kako zasmejati gospodara. Znači, ovde ćemo imati situaciju samo da će vlada morati da ispunjava određene, kako da kažemo, zamisli predsjednika Vučića. To su vrlo skromni ciljevi koje ona treba da postigne, ali će na osnovu toga biti svakako vrsta napretka u toj vladi, a za građane Srbije mislim da će biti jedno jako teško vreme, počevši već od ove energetske situacije ove godine. E sad, kako ste malo čas spomenuli spoljnu i regionalnu politiku, po vašoj oceni kako će nova vlada, jeli, novi sastav vlade Srbije nastaviti da se odnosi posebno prema dijalogu Beograda i Prištine? Pa vidite, prvo principijalno, bilo koja vlada u Beogradu, to možemo reći da je to otprilike slično i za vlade u regionu, koja ne kaže da je centar njene spoljne politike, prvo zemlja regiona, odnosno zemlje bivše Jugoslavije, taj vlada je neiskrena i znači nema nikakvog drugoga, kako zove, načina, nego samo želi da zavara sopstvenu javnost. Cela priča, nastavak ovo je dijaloga u
Briselu, jeste samo u stvari jedna floskula. Pa ne očekuje se od vas da stalno nastavite dijalog, očekuje se od vas da napravite neki prodor u tom dijalogu i da vidimo da se neke stvari rešavaju u tom dijalogu. Mi vidimo da se one u stvari reše ako to bude, da kažem, po principu pritiska velike sila, ali da se postigne neki sporazum koji bi omogućio s jedne strane građanima Srbije u celini, s druge strane, da kažem, i ostacima srpske zajednice na Kosovu, da mogu bolje da žive i nekim drugima. Evo, u toj situaciji vi počinjete da pitate neka pitanja identitetska, neka pitanja koja imaju veze sa nekim velikim politikama, sa nekim velikim silama, što niko od vas ne očekuje. Očekuje se da se srede neki preduslovi da možete jednostavno privredno sarađivati sa Kosovom i izvoziti u Kosovo, da ljudi sa Kosova mogu mirno proći kroz ostatak Republike Srbije, da vi možete mirno otići u Kosovo, da posetite spomenike, neke stvari. Te stvari kad čujete, da, ili recimo to sad samo nekoliko stvari koje sam najavio, da kažete, e, to bi sad vi trebali, gospode, pokušate da uradite, tebi će neko odmah postaviti pitanje zastave, himne, grba ili tako neke stvari koje apsolutno ne piju vodu i uopšte možda su one bitne, ali nisu sa ovog stanovišta. Znači, identitetska i neka druga pitanja se stalno stavljaju na ovu, kako se zove, na agendu, a sa druge strane, umjesto da obnovite odnose dobre sa svim, kako se zove, zemljama proisteklim iz bivše Jugoslavije, vi tu stvari stalno koristite tu situaciju za neku eksplozivnu, da ne kažem, pravljenje naprave i u stvari stalno se stavljati u poziciju da vi čuvate neke nacionalne interese za koje više stvarno posle 30 i više godina ovakvog života ne znamo šta objektivno jesu, a šta objektivno nisu, i naravno na taj način vi stalno uhvatate neki politički tal, krčmite neku, kako se zove, političku u lovinu, ali objektivno ništa ne pravite na tome da bude bolje, ili ono što kaže, da izmerite te efekte, te politike, da vidite koliko je, recimo, to poboljšalo svakodnevni život stanovništva, građana koji žive na ovim prostorima. Puno vam hvala, gospodine Radosavljević, na vremenu izvenom za Al Jazeera. Naš gost bio je Duško Radosavljević, politikolog. Hvala.